Yes. Is it playable? Very good. Very good playable. Dobro. Šta je, sine, ali hoćeš da umreš? Šta je bilo? Džema tamo, sine, u vodu, misli da ga ne vidim, Džema. Alo, Džemo. Pičkar pobegao. Alo, Džemo, di ćeš, kurac, radiš? Mighty T-Rex. Fresh vodu, alo! Če da mi umre! Dinkje, e! Oho! Eno! Kandidat za silovanje! Ište tog da ga navatam to karma, to si ne, to je trči ko ludo. Jel vidiš, sine, ovo na stream, sve ovo ispred mene, to sam ja sve poklo sam. Opa, vidi ga akro. Jaaa, dođi, daj pičko. Oprem, ju, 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 vidi, vidi, opa, uuu, Đurđo. Šta je? Nisi izgleda spomno i ovdje, be, what the fuck. Zato ovdje ima toliko leševi, sine, gle. Čim došao mladi švacer od malo i akro, džuture. Još bavim se. Ne be, nema rulo, no rul. No rul je server, brat. Stavim, brate, u naziv ovog kurca. Krvarim, akro me čepnu jednom. Šta ima ovdje? Stego, 2 gige, Rex, alo, akro, Alberto. Ono tamo ne vidim šta je. Da mi se zaustavi blida, hasne malo i da idem tražim fresh water, ovaj neće pio, ovaj guno ovde salt water. Izi, izi. Peđer. Ko je li ovo? Gučila. Možeš i ti da mi menjaš title na YouTube kao moderator, ti samo chat možeš, ne možeš naslov, ne. Pa ne može title, prvo. A? Ne može, ne može. Pa da. Zaboravio sam stavim u naslov no rule, brata, da, posle kad završim stream. Taman ti dok skineš to. Op, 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 nešto ide u moj pravac. Jel ga viš tamo? Op, op, op. Eno ga tamo, eno ga tamo. Ima neka lepa mapa. Islet 3 se zove. Šta je ono, akro još jedan? Sad će Čiča da ga prijeđe. Sine, ne da je OPRX, nego sine... Dva shot akro... Izija. Sad će Čiča da ga... Da ga pustim, da misli da ga ne vidim, znaš, da se ponada. Vidi ga, vidi ga. Op, op, op. Sad će Čiča. Op! Šta je sad kao stao? Budal.
ili pišu nibe nešto. Aaaa. Evo ih, u global. Neću ni da im se javljam da ne znaju koji sam. Aha. Evo ga i Karno. Dobro, brzo njega ne mogu, ali u budalu mogu. Evo ga, evo ga. Op, op, op. Oh, sad će čiča da ga. Iskusno. Vidi ga, vidi ga. A ne razumijem ljudi, što mi prilaziš, brate? Ko je bilo? Vidi ga, vidi ga. Op, op, op. Jedan. Da trčava. A... Opa, čiča usto. Hajde da mu damo upozorenje. 1, 2, 3, hajde, čitulja. Vidi ga što je brz. Dođi brej! Let's be friends! Ja, koliko li može on sad da trči? Će bi ga u vodu. To si dalje bave sad. Sine, brži od mene. Pičko jedna! Ću moram iš čarču da ga navati. Ću te navatam ja iš čarču, polako. Tako, tako. Sedi tu. Šta je bre? Do. Što se radi? Streamujem. Evo gledam, bok je streamu, skidam onu igricu. Ali ovo ne mogu da razumem, u chat na sandbox se dogovaraju kog će da napadnu. Treba im hrana. Brate, umri, uzmi drugi i dinosaurusa, sve ti jebem. Znači, to sve deca kontam 10 godina, znači loma. Sad će ga čiča. Nego gari dana. E i on šiptar će uđe u crouch, pička. Imamo gari možda offline, tamo, flagranski tvorenik. Ede, možda ga i gari skine, bre, bajče. Šta će, bre, skine? Ono suče stvorice. Ovo! 40 giga gari da skine! Pa preko noći nego stave da ga da. Kaže, ne voli da mora da me pita po mrak, tako meni kaže kad sam ugovorio da skinem da izi. Sine, to bi bilo top noć, ali... Ja i prekiće igramo sad koliko igramo, ali nema veze, ti kad budeš došao će krenu iz početka, šta ga jebem. Mi će znamo, mi će... Ma kujebe? Lma. Sine, mi će znamo sve fore i pustimo mlada gars. Nešto gari u fiše, gledaj što gari u fiše nam prate, kaže. Easy reported as fucking drunk the Russian reaper. Više mora ovdje da bi smo drugo vidim ja. I tri tačkice, what the fuck? Ko to? Ta se, ono i bre, pevac. Pevac, pevac. A odavno to? Pa su se oni gari te pali nešto? Nem pojma ja to. Sad će mi ukrade hranu bre, jebem ga us. Da ga jebem. Tamo piš, Srbijana. Hacker bastard, fuck you, I report you. Ajde, piše. Stupid wall hack kid. Da, šta je ono? Traga, to je Ars. That's fast break. Pičkica jedna muto. Da vidimo Arsine komentar, Arsine vizobilju komentar. Arsine, bljas. I love a player with friends, minus rep loves getting the cock in the bun. Rep trolling for no reason, if bunny retard shodni. Griefing and trolling Valve bunny. Nešto samo uvijelo se. Moguće, veće, moguće. A što si obrisao? A evo ga, minus rep, magical shit. Mislim, ja ne brišem, brate, odavno sam brisao. Fucking lucky cunt. Rep, minus rep, son of a bitch.
Ajmo postavi plus rap Russian ship. Da, da. Da, da, da. Plus repove, bre. Plus brate, ja sam lepo smer. Fino stavio samo koji su mi drugari možda pišu. Ćao. Rap obvious cheater, minus rap, minus rap, minus rap cheater. Tigara sam se. A što se neki kod ovo Garsi je bio, brate, na komentar plus rap, good Boris. A, pa to bili neki Poljaci. Poljaci, Poljaci. Poljaci jeste Bartek neki. Poljaci, ja ne Rusi da... Abe, valjda, ja neću pričam ako nešto ne znam, Vasili, sine. Vasili i... Sjećam se da smo pričali Vasili, znam. Ma i ove, kakav Vasili, be. A, evo, Love Player with Friends, to je oni... Da, da, Love Player with Friends, to je oni retard, njega se sjećam. To neki mim ima, brate, u Poljsku, neki Boris nešto, ne znam. Ja, meni mi bilo isto čudno, what the fuck, ono, šta pre Boris. Ne vidim ja tog sine što si nagupira, pa da, to je oni sine što ima 4000 sati što blage veze nima, pa smo ga porazivali. Da, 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 da. A šta, a šta, a šta ovdje piše? Prekila naci, multiple wagba. To je ono moj profil, znaš ono gdje sam upalio cheat isto u kantar, ono kad sam igrao sam davno sa tebi mogli, da sam posle prvo uzupio taj. Tu, tu igram Daisy samo na TK. Prekilo opasan mafijaž, brat. Opasno, opasno. Če mi umre, bre, T-Rex, bre, nema vodu, bre. Jebi ga. Ne znam da nađem slatko, slatku vodu. Pijeću. Ima li taj Kinez, bre, neke dobre skinove, bre, a? Što će ga skamuješ? Ima no, koji to mu lako. Da će ga skamuješ. A skemuj ga, brate, briga me, ja bi se ofajdio onda. Šta si ne misliš da bi mogao da ga ujebem? Nema šanse, brate. Pa znam da nema šanse. Da je sine, zajebao bog. Znaš, ali se ti pokazali screenshot, ali ništa mu piše. Give me your knife to see it, no. What's your brother's name? I da mu ime brate i ovi stavi to ime i kaže Hello, it's me, your brother. Znam, brate, to je toliko glupo i retardirano da je bemliga. Kaže Hello, it's me, your brother. A ovi mu kaže No, a ovi mu piše Yes. Yes. Da, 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 da. Očajni likovi, očajni. A, piš, a on neko piše dole, taj i taj lik je promenio lik mu to i to i kaže Hello, it's me, your brother. Najjači su, brad. Ja sam samo se jednom zajebao da sam popio lagani scan, ovaj scam i to kad sam na CSGO launch oni likovi što traduju igrice za... za account, kao za skinove, ja mu dam, šta sam mu dao, dao sam mu Asimo, Vemku, još neke gluposti, kupovao sam Daisy neke gluposti i lik, kaže, neću ništa ti dam, a lik sine sve ima ono plus rep, sine svi ono preporučuju ga ovo ono. A to mu sve drugari nabustali. E, ja taj dan popizdim, ostao sam bez skinova i to je ono kad sam stavio 30, stavio Emku na neki team 2%, brate, tamo i dobio $200 sljedeći dan. A, dobra. Na neki team random od 2% sam stavio oni pobjedi. Pro. Da, cijene, i tad sam uzeo ta druga vizija. E, ti što vrištiš, pičko, sad ću te oprem. Kudes. Sad ću ja to da radim, hello, sam dobro, bran. Ja, znaš, pa ja sam skimovao, ja sam ono Poljaka zajebao. I zabavio sam jednog Amerikanca nekog, kad sam krao Fire Serpenta i AVP Asino. Rekao sam, pazi, toliko je ovaj Kinez, brat, znači, neko ime ne znaju. Ime u Call of Duty sam bio, ime ne bole ovo kurac, sad se završio Call of Duty, ništa ja dođem, kažu, a, gdje si te, bro, ono. Tamo oni kažu, ovo je dobro igra Hunter, on se meni šlikne, kaže, no daj mi te skinovo je malo na takmičenje, kao imam sutra, daj ću ti ga vratim, za koji dan mi on doće lik. Mi to nesu skinovi, ja kažem, aaa, hakovali su mi akaunt, ukrali mi skinovi, on kada plaću, ja kažem, ne, stvarno ukrali su mi, brate, bio mi poverovali ga, ja mu možno Serpent vas ime i ja me pejasim. Strašno. A,
i onog Poljaka, ali Poljaka sam vratio, tad je bio Gary Poljak, budala, neki dragon došao gledajući. Ja mu napisao, ja mu kao uzeo skinove i napravio mu na, video na klip, ono kao kad hasteđa nekog uzimaš i mu kažem short you my friend, to ste si me zajebalo, sad sam ti ukrao. Ukrao sam mu nož, e imam baš klip, sad ću vidim što sam mu sve ukrao. A znam da sam ukrao nož, Vulkan, Kalaš, Factory, New, i šta sam još, i on došao da mi plače, brate. Upao na, dao mu ganci, to ganci je neki tamo pajdoć, ja bom je dao kurac. I došao mi tu gari, bio mi igrali, pa mi krenu da mi plače tamo, cimizili da mu vratim. Ja se sažalio, vratio, ali nisam trebao mu vratim, dan danas se kajem što sam mu vratio vas tim. Ajebi ga, brat. Dobra duša, Breki. Dobra duša, Breki, prvo skamuje, a onda se sažali. I što najgore, taj lik sine posle skema dao mi njegov Steam account da igram igrici ili oni Battlefield account gdje sam imao Battlefield 4, to njegov account, brad. Da. I nek mi da, pazi, ne mi da mu poslao mi da njegove accountove da koristim. I to, Preki zna fore, brad, Preki uđi u glavu, telepatija, razumeš, ja ga kontrolišem, dečko, ne znaš šta ga snalazi. Najteži dan njegovog života. To. Lukacki skema. A oni Amerikani dođu da mi plaču, brate, niko mi se kuće kupio kompjuter ovo, te brad daš $10. A nemam, brate, a pre toga dam 4000 evra, sam sam platio kompjuter, ovo, bruka, vatra. Vatra! Daš ti meni malo vatru, brate. Daj ja malo mamu jem da mi imam tu vatru. Hoću ja malo vatre, brate, što da me. Ma, pederi be sve be, sine be, to je ono be, kad sine se hvale, a kad ti zatreba, to mi pričaju, da, da nedeljno $100 uzima ovo, ma da, sve kako ono, neke što ono, ono što je, kupim neku gručicu, ovo ono, ne, kaže, nemam, baš sad nemam, ali u Ameriku živi pa mi plaću, ovog sine kad sam skemao, smeo sam se, a on posle meni kaže, a ne moraš da mi vratiš, ti živiš u Srbiju, ti si sirotinja. Ja kažem, pa da, da viš kako si me provalio, vrat. Ja mu kažem, pa bare nema majki, ko ti neki mali, on kaže, ja sam uspešan na karticu, vidi, evo, pokazuj mi tamo 2000 evra, ja kažem, pa sad mi nisi rekao da nemaš ti $10 da mi daš. On kaže, nisam teo da ti kažem, ono imaš dupičku materiju. Arso, ajde, idemo u Ameriku da radimo i ono, zebanci. Brate, ako ima za garantovan posao, idemo ono. A ima što si ne tražiš. Lol, what the fuck, sine? OMFG, šta jesi sad rekao? Za garantovan posao. Brate, to radiš preko agencije. Amerika se mislao, sine, imaš što... Brate, to se preko fakulteta, to se preko fakulteta radi. Aha, neđeš onda? Ja sam završio što gledam, a nisi se ispisao s ome! Ma, to je ispisano, brate. Šta prije vidiš šta? Kaže, ovaj klip gdje sam skemao ovog Pilosa, kaže... Vidi koliko su mi klipova skinuli, kaže duplikat. Kako duplikat, sine, unique klip. Lma. Sad ću ti kažem šta sam ukrao. Ukrao sam u Deagle Blaze, AWP Asimov, onaj najlepši. Ovaj je Kalaš, onaj kurac, Vulkan i neki flip knife, ne znam što je bio, ne bio skorč neki, ništa specijalno, klinački. I on kada ovako kada... I ja mu kao, ajde, evo ti nekaj mišu pičku mati. Ladno, nema voda nigde, jebo sam vam family. Nema ni ovo. A za tebe znamo, sine, na Hisar da nema voda. A, ovdje nema voda, ja idem se banjem malo pre, ne malo. Lol, brat. Sine, 21. vek. I, mislim, ima voda, ali nema pritisak. Oni će da naprave ono bure, ono veliko govno što iz vazduha šalje, ono što napuniš vodu, pa pritisak šalje dole i ulazim u slavine, brat, ono što je sela. Jebi ga, brat. Nema voda, brat. Nimo nomo ničto. Ja. Ja sam
sve mogla likove da skijem. Šalam. Brate, ono sine uvek ima roba sine. Slušaj, s ovog Rusa što sam se družio, brate, onog što se družim s onog kosmo da sam ga pominjao. A tako smo se postavili jedan dan. A lik rekao, pošto sam mu nešto pogodio tamo, nešto mi pitao koji novčić, no onaj jackpot, ali kurac, ne znam šta je bilo, nešto. Ja mu kažem to i to dođe i on dobije Poseidona, sve u kupu. Kaže, za rođendan $100 ti daj. I nedelju dana pred rođendan, ja imam se pošibamo. Ja ne dobijem kurtinu na kraj. Au, brate, sine moj. Neiskusan. On meni nešto krenuo Kenja i ja ga dobio u jedan jedan na kanter, on stvarno zna da igra dobro kanter, baš te paču zajeba. Ja mu se smijem da je glupi Rus. Lik kaže, we play on your host, ja kažem, nema veze to, ti si glup, bilo koji opcija, on se na ljudi još. Igra sam se ja bavio mlađim dan. Dajte mi be vodu, jebem vam majku, pičku. Može li be... Ušao Gari, čim se organizuje flex, a? Ne. Hoću vidim možda Gari igra sine LOL, a neće s tim da doći. Može li da se prođe ovde, be, može, ja... Samo vode dajte, ljudi. Neće vodu da mi daju. Nema vode! Čuću sine, lalalala, te vidim i odakle si. Op, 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 Jerković, Miki. Ti dođe pre silojem, brate, će da vidiš što koga po... Evo ga, Reaper. Sine, ja samo after tamo punoletnu robu. Onako dođe. Kažem, kako ima satisku? Kamion se parkira, brate, kreće po salon. To treba da se bavimo. Arusa se krije u onaj kamion tamo na klizna vrata. E, vega, vega, bunca nešto, čekaj. Da bi ono? Dozima kišu u ovu vodu. Kažem da počnemo da kidnapujemo ljude, brad. To ne, brad. Što da ne, dobar biznis. Hoće sad evo? Kako je Californian time, 3 PM u Kaliforniju. Jao! Neće vodu da mi daju. Jao, hoću za serem. A tebe će te bev... Jo? Vika... Aj, da me jebeš! I to je lano, smo na isto mesto išli sad, brate, tamo da ga jebem. Za čipta. Venus se fiksa. A? Što kažeš to bro? Ideš mi kurac. Nađo ja nekog tamo lika, brate, zove se Šopski. Listam ja onaj kurac ko se zove, onaj community, ono... PUBG gledam zanimljive slike. I gifovi, i neki tamo Šopski, neki naš postavio, znaš. Kliknem ja na njega, pošto nam treba četvrti igrač, kliknem ja na njega. Sine, lik završava game-ovi, pobeđuje sa 0 kila, keruju ga tamo u squad i krenem ja njemu da mu na sliku pišem koliko je loš. Aha. Krenuo sam da ga ono... Da. I na kraj... Ne znam ako mogu da nađem sine sliku da ti pokažem, da ti sad ne pričam koje sam upisao. Uglavnom sam mu rekao da je loš i da ga keruju. Na kraj sam rekao da ga trolam i da mi treba četvrti igrač, ali da njega ne bi uzeo tim nikad. Da li ovde ima vode? Jer ako nema vode, ova je čitulja, vrate. A to su sjebali sine... Od sad... Skog? Se ti domunđuješ be tamo, be ti be. Pa igram WoW, be. WoW? Da. Igraš WoW? Da. Oma, fuck.
Sinoć sam igrao kad si me zvao da igramo PUBG. Ma da. Ozimo ti kažem. Lele, ladno sam našao vodu, ja nemoj da verujem. Pa kaže, ko bi rekao čuda da se dese, mladi švacer da nađe vodu. Usred šumu gde ne igra ovu mapu i ne zna ništa. Tako, viš kako fino pije. Da, lutko. Sad će se natepamo s vodu. Pa kad odem opet na obalu, pa kad ih zaskočim, Miki. Lele. Sve što mi se nađe pred oči koljem. Pa čekaj, ali ti igraš, to je taj WoW ozbiljno ili se zabavaš tamo? Ja sam upao da imam raj, ja. Nema ništa. Pa si noć sam igrao... To ovaj... Pa ti rekao, ja ti rekao danas kad smo igrali. Tada imao da će možda zapravo i... Evo, nema dovoljno ljudi. Treba znači da se resetuje. Sati niko, skoro neće. Ajde, vidite, da si tek u 12 dođu, mamu idemo u pičku. Preki? Ma lipsao preki. Ljubim. Jel skidaš ti ovu igricu? Ne be bro, to si rekao i da će igrati bez mene. Omo fuck, brate, ko će te čeka na moj to da lupaš gluposti? Ne, nego skini igricu, ja ti kažem, meni mi nije problem da... Ja sine, da bi napravili foru da igramo svi lepo. Ja ću se vratim, ću igram opet iz početka, me kurac. Pa to su gluposti, jebavamo je sereš, bro. What the fuck, sine? Sine, ovo je zbog tebe, nije zbog mene, sine. Nećeš da igraš zbog tebe, ne zbog mene, ja hoću da igram. Moj sad sine da mi prodaješ tamo fore, sine, kako ja opet nešto serem, begaj si. Ću ti igram spreke večera zato što ne mogu da čekam, brate, meni se igra, tako, sine, ne mogu... Ću čekam, sine, ti ko zna kad će skinuš. Mogu samo živanci, jebe. Ma ne, di govno, nego skini igricu, sutra će igramo, what the fuck. Ha, nek mi je dada gol, ne! Skemerski počeo sam je skina me sutra velje. Preta igrica, češ? Ne, pojma nikad. Ne možda go igra on. Sad ćemo pa će gleda. 40 giga imam, no, no sve skje. 40 giga, ili... Pobegao mi Raptor zbog tebe, Sumin. Begaš si ven? Mladi predator! Čemu? Ma ovaj Arsa sine se reza ovu igricu, nije nego mu se ne skidao 40 giga, opet pokušava mene da me optuži kako ja nisam drugar, neću igram s njega. Pa nećeš dio s mene. Njeeee! Biži brej! Preki, koju klasu ću igraš? Možda vidim kad skinem. Pa slušaj, ja ti kažem, brat. Ja ti preporučujem, pošto sam ja izabrao sa luk i strelu, da ti uzmeš nešto melee, tako da ne budu dva ova range-a. Maci tu pičku, sad ću ti cepim. Našao sam vodu, ej. Au, brak, znaš? Najđe ovo, bre, fal malo prepeva, bre. Daj se obanjam, bre, nanom, bre. Smrt
Ars. Ja sam trenutno ko Afrikanac, brate. Arsa smrtlja. Mi se treba kukati ono što mene, da se sve malo vidim. Koji pravac sam ja došao sad, mamu mu jebem. Opa! Secondary Rex is calling me. Selja! E, bega je tamo već. Bega i pec. Alo, bej. Ajde bre, gličovana šuma. Au, brate, ne mogu zajmi šumu. Sve gušće i gušće, bej. Gde da prođe moj T-Rex? Fucking stupid forest. Never again. Never again in this freaking forest. Oh my god. Woo! Da, slušamo te, gledamo ja i prekida. Ja, šta je? A? Samo te gledamo ja i prekida. Pa jebi ga, šta ćeš? Suša, ne streamujem non stop ko što sam nekad. Shit, son. Sad će bude...
Ride or Die. Puno kandidata da subi. Mislim da paši. A jebi ga, nisi imao staminu da pojurim ovog Alosa tu. Alberon na serveru, brate. A? To Alberon li on dole kad si listao list? Gde? Na dole pri dnu negde pisao nešto Ala ili što tako. Adalberto. Adalberto. A. Slepac. Nekakav Alberon bez sineve. Aha! Ah! Nemoj, nema ti beganje, pičko! Oprem, pičko! Amamamamam! Wuuu! One tap, two tap. Da ga te tepaš tamo. Sine, to je najlik od malo pošto ga je video. Pa nisi imao staminu da ga jurim. Sad stanemo tu, iznad njegov leš. Klejmamo ga! Yes. Pojedemo. Preki, ti igraš njega? Ma jo. Ima da veš kidem igricu. Preki skide igricu. Čekaj me, a pa ja zato uzeta majde rekao dok Preki skine igricu. A tu mu bio još neki ovaj, čuo sam, dva alosa su se drala. Kako? Ništa tebi, sine. Evo ga još jedan se dere. Doktor Slepac. Te pao sam u ortak. On ima ostaći. Haha, evo ga, psuje me! Fuck you, bitch. Gleda ga shoutout. 47.000 ljudi gleda shoutout. Kako? 48.000. Koga? A, tebe. Shouda? Shouda? Da. 50.000 ga gleda. Sada je 48. Da, da, bio sam ja tu kad je gledalo sine doktora 50.000, vrat. Problem je zato što to se desi jednom, a Shroud view se drži konstantno. Shroud je tu u tom range-u 30k average, brate, kad streamuje ta. 30, 34, 27. Ma neki, sine, 20 100%. 20 uvek, sine. Varira, ali, da, da. I više, da. Od kada je počeo PUBG, po 20. Sine... Volim biti da gledali, zanimljiv lik, brate. Brate, kad vidim ono, ja kad sam dao najskill, sine... Dobro, sad će kažete da preterujem, ali... Kad pucamo, ja pokušavam da pucam ko Shroud, brate. Znači, ja sam video i njega isto, samo on što je mnogo, brate, jači igrač, normalno. Mi, znaš kako, mislim mi, ja sad govorim mi zato što sam se simpatizovao sa njegov skill i način pucanja. On bukvalno, on na primjer igra M16, vjetnamsku.
on bukvalno, nema kod njega, kod njega nema recoil, brate. On prvo što ima odličan recoil, brate, control, što ja recimo nemam, naravno, što ja recimo nemam, ali igramo na istu foru, a to je fast tap levi klik, znači spam. I sad, ako mu uđeš u putanju, taj lik je insta mrtav, to nema tu, nema tu polemika. Ali isto sam ga gledao što se i meni dešava, kad isfejlaš, sine, onda krene panika da te vata, jel drugačije ne znaš? Znaš kako smo baš pričali, pričali smo ovako, da Jars u duo slučajno, onako pazi s teo scenariju, da čuješ, onako upadnemo, ti igraš na čajni, upadnemo, i šta bi se desilo da ti u te pam, sine? Ne bi smeo da uđeš na TeamSpeak, viš? Rekao bi, bravo momci, svaka čast, izvedete mi kurac. Al dupe bi se spremalo za pomera. Sine, dušu bi mi izeo. A? Sine, dušu bi mi izeo. Dušu bi ti izeo. Koji bre? Koji bre dušu da mi izeo? Vokić je kaže, to sam bio ja, to je neki drugi smak. To neki tamo drugi sine, neki klon čip. Realno, brate, postajete sve bolji, ali ni približno meni. Ti si naučenic, sine. Sine, džabe vama 5 za redom, sine, tamo 21k, 17, bacajte i čepeću. Op, evo ga Spinus! Evo ga, ajmo, ko je jači? Spino, Rex, idemo! Azijski mafijaš Bok tamo, otvorio se u Azijata, ali... Sine, šta misliš? Boki se seli u Kinu, tamo odigra sa njegovom braću. Šta misliš, mogli da ga dobijemo? Možeš to posto. Da li će se uplašit će pega možda? Evo! Gličarska šuma! Evo! Ne mogu da prođem! Ej, lupa igrica! Viš me ti tamo, će mi pobegne bre žrtva, velo ću ga ubijem. Gledaj bre! Čekaj da ga pozovem. Alo! Čabane! Jao, siso, imate jurim dok te ne navatam, eto, samo zbog gličarsku, evo, jedno ga trči, beži, gledaj. Jao, igrice glupa, family ti jebem. Nije nego ova mapa, sine, to pre nije bilo tako, sine, gličarsko, s ovu travu, sine, da te blokira, moš proješ. Ovo bi bio scenarij, da sam napravim na tih graboki sa Hlanđinim, ne znam što. Samo se klik za njine. Sine, nema šans. Brzo ga završavamo, da ne možete... Ne da biste se uspaničili, sine, plakao. A Švacer hladno krvno reaguje, van tap teli! Alo. Cheat igra, sine, Kina mu dao neki cheat, pa se sad naglupirao. Je onako, Voki misli, isto je, sad ću da ih pušim, samo iza ćoška sad ću. Cheat ide od. Leo bi ti isto, to treba da naprave sine, 1v1, 2v2, 5v5 sine, ouu, dva Spinosa, shit. Da je u depresiji uđeš do kraja života. Da vam bulju pomera. Ma ti se možete, spray master, tamo maši sve sledja, brati, onda sam se čuje, ko je pucao sam? Sine, dva Spinosa beže od master švacera T-Rexa, Mogu kad samo šeta, aha, bežite, izgleda kao da sam dobar, kao vam svoj krem otvore. Ma jobe, tri rorgi. Ja sam se igrali i Boki imam neka njegova kuro tamo, aj sad će mi da tepamo Rexa, sine, Rex ih utepao tamo, pičko im polavio. Pa sine, ona kurava, nema muda. Pičko im polavio Rex. Sine, ja mislim dva Spinosa mogu da tepam. 2-1. Tamo što nismo snimali sa kola kad smo jurili one šmeker. Au, brate, da se može izvuče. Trebali su da naprave neki, da ima nešto, da ti drži 2-3 gejma onako u replayu, brate, da ne mora sad... Treba replay da uvedu, da. Šabani glupi ništa ne znaju. Kog ćemo da jurimo preki, levog ili desnog? Levog. A i on je onako bliži. Aha. Misliš ja ne mogu vodu da ujedem, a? Jeli me pičko?
bez njih možete se svi. Da vidiš cijela mamu, ti jebem. Ti rekao? Rekao je, mamu ti jebem. Danas je već jednom umanulo sa, tak, sa takvim. Sad ne znam da li u dublju vodu mogu da uvijedam. Neću mi A, igraš vol. Da li da ga napadne stivice? Hoćeš kobasa, pičko, a? Nemam staminu, inačice, pao bi ti pičku, siso. Plakao bi. Family, ti family. Duđu! Nemo šara, nemo šarovci. Pa ih voze, voze kamion u njega šarovi, ti te podmaju, onda ga mi nemo šarovi. Ah, sine, kad ovako likovi beže na sandbox i neće da se biju, vidi ga, vidi ga. Tamo su goli likovi dolaze šarovi, da znaš što mi rad? To su mentalna deca, oni tako zatrče na šarovi i onda odu da gledaju na stream da vide kako su bili glupi i onako, a, bio sam kod šarovi na stream. Da. Kako bi ti pičku polupao, lele? Isis! Ne znam ko su gori, ti ili oni što kampuju da gubi i onda se kuće. A, ti se baš pravo da utepao sam. E sad ću se premio da sam AFK. Loli, bao mi je majko. Nisam ujeo be, glupa igrica. Glupa igrica. Pegre, istraumirao si se. Ma koje be ti znaš, be što? Ksisu, kako ću te navatam, jebat ću ti kem. Aha, sredio te sile. A teo sam ja njega da ubijem na foru, pa me on izjeba. A to nema da prijavim. Rekao sam, no, sine. Voki krvari, sine. A voki krvari, sine, sve krv po... po plažu. Kako ću ti se, kako ću ga izjebem sad, sine? Još ima tačkice po monitoru gore, bre. Znam. Nemam više. Tore, sad ćete te fajit grup nekaj. Aha. Doći mi ću. Doći, ne rado. A? Kako bre on izbegne bre to? Sine! Giga će mi pomogne. Aaaaaa! Dobe, lutko! Pomogu mi Giga, sine. Brat moj. Sine, ovaj neki izgličovan i nema damage za njega. Evo ti kurac pičku! Giga neka preživi sine, dobar ring. Hvala. T.J. Giga! Pičku polonio. Ma sine, nikad me ne bi utepao ovaj akro. Jel samo jedan blica mi malo? Odradio ti ko majmun. Ma sine, jedno me ujeo, ne mogu da umrem, ja ovo viš da nemam crveno. Šta kreni be, više be? Ovaj Shroud, drafti lik, samo što je počeo gini 10 killova ima, brad. Pa da, da, kad mu se bacaju pod noge, mu se bacaju, sine, tamo. Be što je to? Dečko, znaš da igraš, brate, džabe nek mu se bacaju pod noge, brate. Sine, ali ne bi imao toliko killovi. Le. Na početak 10 killa odmah, možda, ali ima glede. Čekaj, probam ovog da ga cepim, a šta? Sine, ovako mi šibne. Šao, 150 pa sada si ne... Šip to propali. Deše me šipne ovaj long neck spawnao se pored mene, be mu mamu pičku ligu.
ja, bro. Šip to propor. Kad ću dobaci, bre, taj rank za PUBG. Mečku će rodimo. Mečku. A verovatno to će da bude, znaš, onaj content kad relisuju igru. Ja ću sigurno, sine, da budem u top 2 u Evropi. Sine, topa tek ću da igram, brat. Sine, to kad izađe... Sine, da pokit samo naziv tamo da igra da buđe rank. A, sine. Če vidimo. Kako, če vidimo kako radi taj ranket prvo. Ako ima neke fore za eksploataciju. Znao sam i ovaj kao se posjećala se sa slabost. Čuti ti, sine, ne pričaj ništa. Ja na kanteru, na najjači tamo sine, na Facebooku, bog i otac sine. Češ ti tamo da dođeš, sine? Pegaj se, da ništa ne znaš, pegaj se. Tamo na Vril Lane, Boki ne ide, Boki ide na ovdje na Imaginary, neki lagers ti tamo. Mi. Tamo ura po 90-ticu, ima se oružje. Ma nije, full spray, my nigga, yeeeej. Pegaj se. Tamo se kucaju u nubu chat kad ga vide kako dolazi iz preferenca. Ne bre, dođi bre! Dođi bre! Kako što... A, Galomimus! I njega će debem. Pička ti cepim, pička! $10 si ne po liku 100% na plaćenje. Pička. Sine, da sam surabio neki zajebani ortak, ja bi se grebao od njega, sine, znaš kako da ti sve skipa. Imam sponsor Logitech kod nas i na ove varene slušalice, sine. Lol, tačno bi se ujebao da sam išao, sine, da tepam onog Spinosa, lol. Ne možda ujede u vodu ovaj, kad je dubok. Znaš što to treba da uradiš, to treba, sine, doniramo šraudu 1000 evra. Idemo se ušlihtamo i onda da igramo svaki dan s njim i onda mu posle prosimo pare, on nam daje tamo. Toliko su. Ja sam gledao kad je nekom zajebanom streameru neki moderator tamo kad likovi kucaju ono donate skins, onako izbacim link za donate skins i lik je stavio svoj trade link, brat, umjesto od streamera i slav njemu skinove. Lama. Znaš ko streamuje PUBG? Ko? Paša Bajses. Lele, sine, koliko on clueless kad sam gledao ono, brate! Ne znaš da riknemoš od smeha, brate, znaš kak je to nupčina, brate? Brate, upao sam... Gaj si. Zebano sranje, brate. Zebano sranje, ma beve ta one. Trči tamo po livadu ripka, sine. Vika spell spell, bus bus. Prosi tamo na decu da mu daju gold, sine, deca mu daju, misli da nešto zna Arsa, on ništa ne zna u stvari. Nego eto. Da li si polivačicu, sine? Pa to ti. Sine, kad je upalio, sine, ja i Gary došli tamo u njegovu sobu u Niš kad smo bili, ajde da vidimo ko je taj WoW. Sine, ulazi Arsa, ripka polivača onamo, sine. Trči nešto bez veze, nemam pojma ko je ono, sine, glupa igrica, sine, grafika 2000-ta, ne do bog nikom, sine, ne bi mogo, sine, da troši moje vreme na ono, pa ne znam šta da je. Evo ga Faša stavlja Red Dot na VSS i nešto ne radi izbog. Ne radi, vele, vrate, kakva legenda. Najjači, Paša Biceps forever. Vam prekad je streamovao Kranter i ovo, sine, 20.000 viewsa lagano. Sad, sine, nikoga ne gleda, shoutout u Kraus Previews. Da, da. Shoutout Pema de fuck. Summit, sine, 11.000 ga samo gledam, lele, ali ga shoutout bi jebao. Ma kakav summit, be, ja sam ga unfollow. Ja nikad nisam ni teo da ga followujem, nego nešto mi na trenutak bilo okej da gledam i onda nikad više. Vidimo, Paša, Paša se zbunio, nekoga gađa, Paša se uglašio, odmah ni ne šlem ne uzima, sine. Da, da, sine, ja ono što sam gledao Paša, ne da je clueless, nego... Ne dao bog. Oni simple, znamo jedu. Ali zato njemu moter si ne dao pare da se usereš, brat. Ti li be moju hranu ćeš be pička ti mater. To je moter si ne budak, brat. 30.000 evra mu da si se, what the fuck, što meni nije dao te pare. Paša ono dovodi svoju ženu i decu na stream i tamo vadi decu, tebe koji su moter, my brother. Sine, pustio sam lika da jede ispred mene, da se najede, dobro, i onda sam ga tepao. To prekide fore, prekidaje friendly call i onda kad mu se približi ubi. A ne, ja ne dajem.
dajem friendly se. Koji je plaša stavlja šlem. Opa, naučio je nove foreš. Te plaša is coming for you. Kaže, a few minutes waiting for some other fucker, a paša si mi blizu barijere, sad si gubije barijere. Jok, paš, pečku ti cigim. Aj, peši samo še rao cigim, nešto što. Tu treba. Sime, kad bi jednom upao i zakampovao i ubio bi šarao da si mi pavio, znaš što bi ja pričao sad sad u luki? Napao me šarao. Prsa, prsa sam se šibrali, ali ja sam mojim iskustvom bio van tap odmah. Polji samo čarao da ne bi igrač na svijetu. Koliko vrat iz? A u stvari priča bila šarao od sebe, brzao sam s nekoj polu trek i sa leđa brzo skač. Lele. Sve živo sam potepao. Ovo sam krenio potepao. Dođemo, kažem, paš, ne mogu reći šarao. Ovo je ono dinosaurus tamo. Najčudni danas one sa džipa što smo zadnji game sad igrali, što smo im se šunjali i došli im sledi, oni dvojice legli kod kamena, zalegli i lepo si snajpuju. Sad će ovaj Shantu da me ubije, mamu mu jemu pičku. Ja, paziti, jer se gubita karma, ta dva lika sa džipom su nas ostavili u bojicu sine na po jedan hit, smo preživeli i posle smo ga putepali. Abe, brate, be. Opasno, brate, nije paci. Jel, tad, sine, to smo mogli snimati. Znaš nikakav nič napravila. Da upalim ono NVIDIA ono što se pali. Da. Za highlights. Meni mi se nešto bilo pokvarilo i bli me kurac. A, kad sam ja bio još kod tebe ti se pokvarilo ono, pogledi sa ovog klipa. A jok bi nego što krenu da baguje in-game scene, izađe mi na ekranu u sred partiju i ne mogu iz... ne beži mi to. Kaže, somebody is hitting me, paš ošu really tough. Boga, paša će se gazisni, kaže, what? What? What is this, my friend? What? O, paša, top 47 situacije. Spinos mož, I like. Proti kakvi te klugle si igra, paša, ne da ga ubiju si. Ajde, paša. Ajde, da se pogori, paša, ne ure. Veri si, da mu ga met. Eno ga sine, vidiš mu glavu urbi paša majmun. Eno ga sine. Ajmo kad pa pričam sine, kaže on, kaže, where is this guy, a ja odgovaram, evo ga sine, glavao, brat. Jebi ga, boliš pašu, nećeš da mu pomogneš. Lamal, brate, ali se kenja ovaj paša, brate. Nije sve sam iz tiške materi, ne puca neki rafal i pogodi lika u glavu, brate. Ma daj. Samo čuješ, interesantan paša. Paša. Ja sam provalio i cijel što provi sine pošto je paša, nisam u streamu i kada mi treba pare za nešto, brate. Pa bukvalno. Paša sine mora da nema pare za sve. Motor 2K, no money, sen motor, pa šalje 20.000 evra. Vrlo, ne, arapski, evo. Mani, mani. Ej, motor do tipu... Brate, nema vreme, brate, on da ga jebem. Ma to motoru si... U tom motoru si ne pokazali kuću, uvijek si ne Rolls Royce, ne si ne 20 lukuzni kuala ispred vile, blej, ona si ne u full. Liga, pa... I onda su svi hteli da se uvele motor 2K, a nije motor sa svima da doneš, samo je pa šiša raudu je najviše dao, ali ne si ne da, možda im da po 1000 dark, 500, ma, sirotinski. Da, da vam im pojede tako nešto. Čarandu isto 30 soma dao, ali ne odjednom, ali paši jednom cugu dao 20 soma i malo sa strane. Ne, pašu dali, dali su 30-40.000, vrati, jače. Da, njema. To. A ne ono oko odjednom, nego... Odjednom je bio dao 20 soma, jednom mu je dao cugu. Evo, 45.000 mu je motor ukurno donirao, 45.000 dolara. Da, da, novo malo be. Stare si imao. Peće napravno ste pare sada. Sine, znaš kakav bi kupio, znaš kakav bi setup kupio, lelele, sine, 3 monitora, bajamo sve BenQ high quality, jedan beast gaming PC, tako je ovaj, još sine neku zverku tamo nazvao da se hladi, brate, nazvao bi ga hladio, bajamo. Easy man. Napravio bi
kompjuter koji se zove Auschwitz. Na gas ga hladi, pazi, na gas. To je bistvo. Kupio bi po 3-4 para. Ovoj moj kerče se zove Auschwitz, brat. Ako nekad budem ponovno imam kjer se zove. Trčiš po grad, šetaš gdje reš se Auschwitz, Auschwitz, šetaš kuće. Zovem ga Hitler, tamo oni svi ja kažem, Hitler, tu ću vam! Ovo je kjerova. Sine. Znaš šta bi kupio? Kupio bi sine po 4-5 para slušalica, miševa, tastura i sve to na huštek da imam, razumeš? Lelele. Dao bi, to bi... Naj, onako... Najboljim ortacima bi dao po Soma Evriće. Malo, možda, ne Soma Evriće, no. To je generous. Možda, no, po dva. Po dva Evriće dosta. Na kako, po dva Soma Evriće. Pa ga paša sam igra svi sve Soma i maskara. Učite pa mi ćemo ubiti. Kada ti ne znam, pa ništa. Op, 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 da li će to da bude 1v1 Rex vs Rex? A vidim koliko je novi 40.000 evra, investirao bi, brat, neka lagana lova, nešto bi uložio. Kad je bilo manje, dvajestine rigova sine za kompjuter, lešio bi se para kože. Tvala luta. Da si mu jela, pička ti materina, siso prljava! Gde se samo ne vriče, znaš šta bi uradio, brat? Bio bi neki stan, dobar. Tako, 34.000 koji bi iznajmljivao da mi se znalo ove pare. Zašto mene pička ti materina? A zašto mene diraš pička ti materina, glupa raspala? Kurvo! Ovo su sve kurve, u ovu igricu su sve kurve! Evo ga paša, neki lik se vozi kamionom i paša, kaže, come on, give me your head, lik ti skače iz kamiona, van tapo je pašu. Neću opet igram.